Javna rasprava o nacrtu zakona o klimatskim promenama do sada je organizovana u nekoliko gradova i odvija se odlično, kaže ministar zaštite životne sredine Goran Trivan. Ja lično smatram da će ovo biti jedan od najvažnijih zakona koje će uopšte ova vlada predložiti Skupštini na usvajanje, budući da implikacije po čitav društveni život i privredni život u Srbiji apsolutno zavisi od primene ovog zakona i onih parametara i onih principa koje ovaj zakon nameće. Nakon ovog zakona u sledeće donošenje čitavog nivoa, čitavog velikog broja zapravo podzakonskih akata, ali i strategija. I važno je da kroz ovu raspravu ćemo u stvari ukazati javnosti da će sve sektorske politike u Srbiji morati da se prilagode upravo zakonu o klimatskim promenama. Sve dosadašnje sugestije su, kaže Trivan, uglavnom bile prihvatljive i inkorporirane su u nacrt zakona. Pirot je važan centar u Srbiji, važna prirodna dobra se nalaze na njegovoj teritoriji i imamo sve razloge da baš budemo ovdje, da čujemo šta misli lokalna samouprava, šta misli privreda, šta misli civilno društvo i šta misli predstavnici medija. Mislim da Pirot ima mnogo toga šta tu da kaže, s obzirom da smo i domaćini jednog velikog zaštićenog prirodnog područja Stare planine. I naravno da ćemo u toku javne rasprave saslušati predloge i imati naše predloge, naravno. Ministar kaže da žele da ovaj zakon bude primenjiv. Jer ja lično sam protiv toga da mi podižemo lestvice najviše moguće, da čak sve evropske kriterijume ili svetske, kako god hoćete, dižemo na njihov nivo, zato što mi to ne možemo dostignemo. Ovaj zakon je zakon koji je dostižan i ukoliko bilo potrebe da ovaj i druge zakone koje ćemo mi predlagati menjamo na godinu, dve ili tri, mi ćemo to da radimo. Dakle, upravo zbog toga mi želimo da zakon bude primenjiv, da i privreda i lokalna samouprava i civilno društvo i svi koje tangira ovaj zakon mogu da dohvate te više standarde nego što su oni do sada i kada ih budemo dosegli, onda ćemo povećavati standarde, zašto da ne. Trivan je rekao da je ove godine povećan nivo sredstava za investicije u zaštićena dobra. Za ministra i njegove saradnike pre početka javne rasprave organizovan je i prijem kod gradonačelnika Pirota.